Dobar dan svima, gledalcima Metanoja Channela. Nalazimo se u jednoj nesvakidašnoj, ali ipak prirodnoj i domaćinskoj atmosferi podmaku Čestih planina i izvora reke Grze. U netaknutoj prirodi sa našim domaćinom Aleksom Draganom, poznatijim po nadimku Batica, a karakteristično za njega je uvek dobro raspoloženje i opuštena atmosfera, tako da će biti ovaj put. Za mene da kažem da nisam prvi put ovde, pošto nas vežu rodbinske veze, ali naš kamerman i vlasnik kanala je prvi put ovde i verujem da je prijatno iznenađen. Počet ćemo sa zdravicom od domaćih proizvoda, koje proizvodi... Da nam današnji dan se posreći. E, hvala lepo. Inače kažem da je domaća rakija proizvodna sa tartufima na dnu flaše, što daje poseban šmek i ukus. Ovde svaka slika i ovaj ambijent, svaki predmet nameštaja daje, ima svoju priču i jedan stvara jedan unikatan, univerzalan osjećaj. Tako da bih možda našeg domaćina zamolio da nam malo pokaže ovde ovaj svoj raj na zemlji, bukvalnom smislu te reči, što bi olakšalo našim gledalcima da malo bolje razumeju i da im se malo bolje jasnije dočara ova atmosfera, tako da bih i Aleksandra zamolio da recimo nam pokaže, odnosno Dragana da nam pokaže ovaj divan, unikatan fonograf. Da nam malo možda i sa velikim zadovoljstvom. Da bi bili što prirodniji Batice, mogli biste nam prezentovati ovaj komad nameštaja koji ja zaista prvi mogu kažem da sam imao retku priliku da vidim. Pa evo. Iako živim u Briselu, ali evo vi da nam recite malo nešto više o tome. Meni će da bude još lakše da prezentujem ovaj fonograf, ne gramofon, nego fonograf u pravom smislu, koji je kupljen u jednoj antikvarnici pored Brisela u Vavru za moj 40. rođendan. Jagoda mi je to poklonila i imam čast i sreću da posedem ovaj unikatni primer. Glas svoga gazde. On je u perfektnom stanju i može da radi, u što će i da se uverite za veoma kratko vreme. Kažete nam koji je period u pitanju, mislim starost? Starost ovog aparata, tako da kažem, fonografa, to je pravi naziv, fonograf, je preko 100 godina. Ali 500 godina, taj vek i više, je toliko važan koliko i da je on original. Znači, to nije kopija ili neka reprodukcija, to je najvažnija stvar. Glas svoga gazde. Ako mi dozvolite, upotrebit ću francusku naziv La Voix de son maître. To je to. To je taj. Evo, ja ću da prekinem ovu divnu muziku, tako da možda pređemo na nešto drugo. Da bi i ovaj naš razgovor bio jedinstven, kao što je i atmosfera i ugođaj, predlažem da malo više saznamo o našem današnjem domaćinu i
o njegovim početcima u Belgiji. Kada ste otišli? Belgiji, bez nekog velikog izbora, pratio sam svoje roditelje kao klinac i u to vreme, 65. 70. godine, nismo imali velikog izbora, znači morali smo da pratimo starije. To je bilo prinudno iseljivanje iz ove zemlje, tada se ona zvala Jugoslavija, sada se zove Srbija, gde živimo. Nostalgija je uradila svoje, da ne bi vaše gledaoce zamarao puno, i ta nostalgija, taj crn nostalgije nas je naterao da se u jednom momentu vratimo, izaberemo ovaj predivan prostor koji ti, Nikola, a evo sad i Aleksandar, poznaje odlično. Poznaje odlično, bar ima prilike da se uveri. Nas je dovelo da ovde živimo i da uživamo. A zašto baš Grza? Pa Grza, eto, to je jedna puka slučajnost. Došli smo da, u to vreme nije bio neki veliki izbor, izlaska, ovo, ono, kafići i tako dalje. Jedan Jagodin rođak kaže, pa kaže, postoji Grza tu u blizini Paraćina, ajde da se prošetamo. I mi se tu prošetamo, vidimo da je Grza predivna i tako dalje. I ja poželim, kao i uvek, gde god idemo nešto da kupimo, da bude naše. Sretamo jednom komšiju, Ribarovski, moram da ga spomenem zato što nam je on pomogao. I pitamo ga da li postoji neki plac ovde ili neka kuća koja se prodaje. I on kaže... Zastoj, ovako, deco, dođite, ajde da vam pokažemo, ajde da vam pokažem raj na zemlji. Raj na zemlji, to je bilo komunističko doba, to je već bilo reč koja je morala da se... Ovo. I on istina nas dovede ovde, to je bilo malo brdovito ovako. Bilo je neko letnje cveće, žuto, lila i tako dalje. Istina je bio neki raj. Ono, neki vetrić ovako i tako dalje. To je bio 27. juli. Uskoro, Jagoda je rođena, zato smo izašli. Ja kažem, Jagoda, ja tebi ovo poklanjam. Ko je vlasnik ovog placa? Gospodin Štjepanović, naš prvi komšija preko reke. Odmah mi obiđemo komšiju i tako dalje, dogovorimo se i tako mi kupimo ovaj plac i krene naša priča. Gde sam? Inače, moram da primetim, pošto sam obišao relativno dosta mesta u Srbiji, a evo i danas dolazimo iz pravca Ravne Gore. Što je meni posebno drago. Hvala. Da dosta podsjeća na taj predeo, s tim što bih posebno podvukao da vi imate tu sreću da kroz vaše dvorište protiče potok. Jeste. Mi smo malo više pretenciozni nego ti, pa mi to ne zovemo potok, mi to zovemo reka Ivanjštica. Reka Ivanjštica je Ivanjštica. Nama veoma draga, zato što se naš sin zove Ivan. Reka se zove Ivanjštica. Reka je izvor reke Ivanjštice koje prolazi kroz naše imanje. Je negde tu nekoliko kilometra gore. Izvor. I ti izvori gore gde potiče Ivanjštica se zovu Dražini Kladenci. Dražini? Dražini Kladenci. Kako je to čudno? Uspeli smo da saznamo da Draža nikada nije dolazio. Ali da Dražini ljudi su tu kampovali i na samom izboru reke Ivanjštice, zato se i zovu Dražini Kladenci, jer taj prvi kladenac je usmerena voda gde su ljudi uzimali vodu za piće, napajali konje i tako dalje. To je ta famozna reka koja ide dole. To je dodatna priča da bi imao tu informaciju. Znači, Dražini Kladenci je izvor reke Ivanjštice. Kao neko ko ima zavidno životno iskustvo i proveden vek u inostranstvu, videli ste mnogo toga u što sam imao ja priliku da se uverim, pošto i sam živim u Belgiji. U Briselu. U Briselu, tačnije. Primetili ste da sva belgijska aristokratija i ljudi koji
svoj životni vek i radni žive na periferijama, odnosno na tim skrivenim najlepšim mestima kao što su Waterloo, Rod Saint-Jeanès, Rixensart i... Da ih ne nabravimo. Da ih ne nabravimo, ima ih na stotine, zaista. Videli ste da je svo bogatstvo život u prirodi. Što daje poseban osjećaj čovjeku ljudske slobode. I čovjek uživa u prirodi i najsrećniji je kad se srodi sa prirodom. Nikola, da se nadovežem to ovo što ti pričaš, upravo to smo mi i pokušali. Dajem sebi slobodu da kažem da je to delimično svesno, ali možda i polusvesno. Mi taj osjećaj, to ti kaže sroditi se sa prirodom, je došao sam po sebi. Da li je to neki poziv, da li je to nešto sa strane što odluče o tome, ili neki ljudi koji su određeni da tako žive, hajde da kažemo da imamo tu privilegiju da mi pripadamo toj grupi. Vi svakako savjetujete mladim ljudima da ne hrle u grad po svaku cenu, nego da iskoriste potencijal koji ima ova naša predivna i prelepa Srbija, koja nam je svima u srcu i kojoj svi težimo da se vratimo, pa čak i prvi ja polazim od svog primjera. Ti si već uradio nešto, ti si kupio imanje na Fruškoj gori, da. Prelepoj Fruškoj gori, znači to je ti si napravio već prvi potpis. Vi ste bili, iskreno kažem, jedna inspiracija. Inspiracija, ja sam bio prva lokomotiva. Jeste, tačno. Imali smo tu privilegiju da imao sam tu privilegiju da živim i da upoznam ljude koji su skloni prirodi. Što najviše ispunjava... To treba, treba bih da kažem da ovo treba zaista doživjeti i osjetiti. Jesno. A sada bih vas možda zamolio da nam kažete šta predstavlja ovaj komad nameštaja i njegovu kratku historiografiju. Par rečenica. Evo, nekoliko par rečenica. Ovo je... ovo ogledalo u duborezima, ako mogu tako da kažem, u stvari to je komad, original komad iz jednog italijanskog palacio, gde je deo tog palacija izgoreo. I da bi ljudi došli do neka finansijska sredstva, oni su prodavali komade da bi se kupili novac da to restauriraju. Jagoda je uspela na jednoj aukciji da kupi taj komad i onda je dopunila, pošto ovo je devojački sanduk jedne španske princeze iz 17. veka. On je karakterističan zato što ovaj donji deo koji je razbaren, da tako kažem, u jednom komadu. Naši devojački sanduci koji su u ovom ulaznom hodniku ovde koji ste malo pre videli, koji je Jagoda dekorisala, sasvim drugačiji. Ovaj, toliko je jednoj princezi. Da. I onda smo mi to ovdje skombinovali, stavili malo ove engleske vaze, stavili smo ovu francusku gostinsku lampu. Ona se zove gostinska lampa, to je... moram da upotrebim francusku reč, pošto ne znam na našem jeziku kako je. Pat de ver. Pat de ver, fe me. Ručni rad, koji je služio isključivo eminentnim gostima koji su se vodili na sprat, onda se koristila ta lampa, naravno koja je bila upaljena i tako dalje, da ih odvedeš do njihove sobe i lampa se tu ostavi. To je bila jedna vrsta časti i, kako da kažem, poštovanja. To je ovo što bih mogao da vam kažem za ovo, inače ovo su ovo je notarska fotelja, notarski storčić, ovo je isto sto iz 18. veka, francuski i tako dalje.
i sve ostalo smo uspeli nekako da uskladimo. Louis Philippe Camin iz Francuske, koji smo u komadima doneli i tako dalje. Zaista impresivno i zaista ne svaki dašnje za ovo naša podneblje. Nikola, nemoj da zaboraviš da je ova zemlja imala to i pre drugog svjetskog rata. Tačno, to je bio period kada je... Mi smo poživili prekid, da su postojali ljudi, Niš, Vranje i drugi gradovi, gde su to imali, to je bila svakodnevnica za njih. To je ipak period koji je vezan možda za kraljevinu Srbiju ili kraljevinu Jugoslaviju. Apsolutno, bez sumnje, bez sumnje. Ali da je, ništa mi nismo izmislili i kao doneli nešto prvo i tako dalje. Evo recimo ovaj svećnik je, koji potiče iz jednog flamanskog manastira pored Bilvorda u Briselu, koji naravno modernizovan, stavljene su lampe i tako dalje. Inače to je bio, to su bile sveće, kao što je i vaza od kristala Saint-Lambert iz Belgije i tako dalje. Uglavnom preovladava, kako ste rekli, 17. i 18. vek. Tako je, ja bih pre se opredelio za 18. vek, ima i neke stvari 17. ali 18. vek, polutka 19. veka, tako nešto, kao što su ovi lusteri, koji su naravno modernizovani zato što... U današnjoj upotrebi. Da, tako je vreme i eto, to je to. Osim što ste vrsni poznavalac antikviteta... Tu bi te zaustavio. Vrsni poznavalac antikviteta, hvala, hvala. Neobičajno za naše podneblje. Da, to je jedan lep komplement, ali da poznajemo ono što mi imamo, kao što su ti antikviteti, da ih poznajemo u redu. Ali... To nije vaša primarna delatnost. Tako je, tako je. Recimo imamo mi i lampu koja će da te duše, koja će da vas oduševi, vratno. To je lampa Galé. Da. Koju, verovatno, nemamo priliku da vidimo u Srbiji. To je, u Srbiji to je velika retkost. Čak i u Briselu je imati lampu Galé, to je raritet. Zaista impresionantno. Sada bih vas možda zamolio da nam malo pojasnite drugi deo. Pa evo, vidiš, mi da kažemo, ajde po znakom navoda, da kažemo iz neke dosade i neke, kako da kažem, okupatorske nostalgije Otomanske imperije, mi, zato što smo živjeli u Briselu niz godina, ti to odlično znaš i najbolje znaš od svih, poznali mnogo ljudi koji su muslimanskog porekla. Mi smo i napravili jednu kulu koja predstavlja otprilike ono, nargile, fotelje. Autentičan prikaz. Da, da, da. I eto tu mi pijemo čaj, pušimo nargile, koje je veoma prihvatljiva stvar, to nije nešto ilegalno i tako dalje. Naravno, da. Da. U Siriji, u Istanbulu, u Iraku, ti to svakodnevno vidiš. U ostalom, splet kultura imamo u vašem domu. Da, imamo čak i dve autentične slike. Možeš da upališ svetlo ako te ne bazi tu. Da. Imamo dve autentične slike. Ovo su Turkinje, koje su boravile između bugarske granice i Paraćina, koje su boravile u nekim, kako da kažem, konacima između te dve, ta dva grada, granice Srpske i Paraćina, i one su već posedovale nargile. Evo ga nargile ovde, slika je dosta oštećena. To su bile dame za zabavu i tako dalje, putnici, namernici i ovo. I ovde isto ima jedna Turkinja. Te slike su iz 17. veka. Da,
vidi se njihov, primećuje se autentičnost i starina koja preovladava. Inače, ovo je Jagodina dekoracija, ona je to samo odlučila da... Vaša supruga Jagoda, inače, veoma nadarena i talentovana za umetnost, što se može videti iz mnogobrojnih radova, pretežno slikarskih, je jedan od tvoraca celokupne dekoracije koje ovde vidimo. Jeste. I možda bih vas sada zamolio da popričamo, što se kaže, malo i o životu i o nekim stvarima s vašoj svakodnevnici ovde u Grzi. Čime se vi konkretno trenutno bavite i da nam ukratko o tome malo uzevši u obzir, znaš, gde živimo ovde na ovoj sredini, mi smo se opredelili da komercijalizamo i prodamo proizvode koje potiču sa ovih prostora. Iz prirode. Iz prirode. Vrganji, slatkod, malina, šljiva i tako dalje, med sa lešnicima, rakija, domaća rakija sa tartufima, ovde vidimo i carski čaj sa rutnja. Carski čaj sa rutnja koji je odmah preko puta. Koji sam naravno imao više puta priliku da degustiram. Da, koji je... Koji ima specifičan ukus, miris i ukus. Miris, dejstva, da ih ne nabrajamo sve tu upustvu. Eto, to je otprilike nešto zašto smo se opredelili. Zašto tražiti nešto novo i nedodirljivo kada imamo nešto oko... Što nam priroda daje. Da, eto, to je otprilike to. Inače ste vrlo poznati kao, kako bih to nazvao, pronalazač tartufa. Da. Jedna od najskupljih gljiva, pečuraka na svetu. Jeste. I prvoklasnog začina koji se koristi u kulinarstvu. Vradite to sa veoma velikim uspehom uz pomoć rase Romano. San Lagotto Romagnola je jedan od tri najboljih kera u Srbiji, tartufara. Imamo tu čast i tu ponost, njegove poreklo iz Matijevca, okoline Niša, koji je direktno uvezan iz Italije. I mi smo verovatno među prvi pet vlasnika koji su uspeli da imaju to kera te rase da bi se bavili. Da, lično sam se uverio u umeće sena. Da, da, ovde da, ti si prisutno više puta. Da. Kada je sam... To je bilo za mene fascinantno, zaista prvi put utisak je da... Jeste, jeste. Radi neverovatne stvari. Tako je. Sam je prvo fantastičan ker, on ima poseban karakter, on je, kako da kažem, druželjubiv i veoma drag ker. Tartuf je... kako da kažem, jedna podzemna gljiva, nemamo pravi naziv za to, da li je to gljiva, da li je to nešto posebno. Taj ker je posle dresure, naravno, istražuje te gljive i tako dalje. Tartuf je veoma ukusan, ali on pre svega dobar za ljudsko zdravlje. On pojačava cirkulaciju, daje jedan poseban ukus jelima i sve ostalo, ima malo i snobizma. Moraj to da priznamo, to je skupoceni proizvod i onda ljudi vole malo da pričaju kako si probali neko jelo sa tartufima, kako je začin i tako dalje. Ima i toga, ali i dalje ostaje verovatno najukusniji proizvod, prirodni proizvod na planeti. Što naravno, svako ko je probao tartuf, možem da počerpim. Evo, danas smo imali prilike da okusimo domaću rakiju staro 7 godina sa ovih prostora, oplemenjenu tartufima. To je crni tartuf, pitanje. To je crni tartuf, apsolutno. Isključivo, za rakiju se koristi isključivo crni tartuf. Beli tartuf se bere, lovi, mi to zovemo lov na tartufe, isključivo
novembar, decembar i januar, eventualno polutka februar, zavisi od vremena, da li je vlažno i tako dalje. Uslova. Da vam. Šta pogoduje tartufu? Koji su vremenski uslovi najidealniji za... Tartufu pogoduje prvo zemljište. Znači zemljište pH mora da je iznad 7, apsolutno, ako to nema, odnosno krečanj, beli kamen, hrast, lešnik, vode, apsolutno drenaža vode i tako dalje. I to daje ukus. Tartuf, crni tartuf, postoje više vrsta. Letni tartuf, magnetum, da ih ne nabrajam, melano, koji je poznat u francuskom predelu, Perigord, koji je najkvalitetniji, tako oni, to je ipak njihov marketing. Na našim prostorima, ja tvrdim da na našim prostorima imamo identično ukusan tartuf kao i u francuskom predelu Perigord. Piemonte u Italiji, zemnom delu Italije, je veoma poznat po belom tartufu, ali ja tvrdim da beli tartuf iz Srbije i iz Istre je identično ukusan kao što je Piemonte. Što je jedan od najkvalitetnijih tartufa. Tako je. Tako je. Kažete nam koji su još predeli u Srbiji interesantni za lov na tartufe, kao što kažete? U Srbiji lov na tartufe, recimo Fruške gore, to je carstvo, to je meka za crni tartuf, čak i za beli, ali za crni tartuf Fruške gore je meka. Znači, međutim, postoje neka nepisana pravila da mi, tartufari, poštujemo pravo predela. Time hoću da kažem da, recimo, ljudi iz okoline Fruške gore i ti meštani imaju prednost i pravo da oni prvo love te tartufe, pa ako ima viška, da i mi dođemo tu. Znači da, u Pravo prvenstva. Pravo prvenstva, ali... Francuski zakon je mnogo ozbiljniji i rigorozniji nego naš. Tamo postoje predeli koji su ograničeni, imaš dokumentaciju po kojoj možeš da ideš. Ne smeš da pređeš u ničiji tuđi predel. Kršiš zakon i to je kažnjivo. Kod nas je još neka prećutna tolerancija. Znači, ako smo prijatelji, možemo, ja mogu da pozovem Aleksandra ili tebe, da dođeš da loviš tartufe na mom području. Ali je to sve više i više, stvaraju se tenzije. Zašto? Zato što je tartuf izuzetno skup proizvod. Kažete nam koliko se kreće, ne možemo da kažemo na kilogram, ali recimo... Na kilogram, možemo da kažemo na kilogram, dobro. Pošto se retko pronalazi tartuf teži. Tartuf je stvar ponude. Ako je dobra sezona i ima dosta tartufa na ovom području, Francuska, Italija, onda je cena, da kažemo, relativno niska. Crni tartuf može da se kreće između 200 i 600 eura po kilogramu. Ako je mala ponuda, može da dostigne 1000 eura. Znači da ga nema puno u prirodi, a beli tartuf je znatno skuplji, zato što je njegov period branja veoma mali, rekla sam novembar, decembar i januar. To može da dostigne i 3 do 4.000 eura po kilogramu. Ne tako daleko, beli tartuf je postigao cenu od 8.000 eura. Na našem tržištu? Beli tartuf na našem tržištu se prode direktno nekim luksuznim, da kažem, ekskluzivnim restoranima u Beogradu, a nadkupci ne kupuju po toj ceni, oni kupuju znatno manje i preprodaju kao istarski tartuf, da. Po velikoj ceni. Da, osim što se bavite proizvodnjom rakije sa tartufima, odnosno sa dodatkom tartufa, poznato je to da proizvodite francuski sir. Pa ja sir. Sveti Jovan, odnosno Sveti Jovan. Sveti Jovan. Nešto malo oko nabavke repromaterijala, odnosno mlijeka, sirovog mlijeka. Tu smo malo napravili neki zastoj i, da kažemo, premostili smo to, opredelili smo se više
za neka prirodna slatka, kao što je slatko od ruže, sve zavisi od koje ruže. Ako je to svetlija ruža, slatko je tako, ako je crvenija ruža, onda je ovako, slatko od divlje maline, sve je to, sve su to rariteti. Prirodni proizvod iz Srbije. Apsolutno. A sada možda prilika da upoznamo i jagodu, našu današnju domaćicu, koja je zaslužna za dekor ovog jednog divnog ambijenta. I njena specijalnost je slikarstvo. Možemo reći hobi. Tako, više pa, hobi nego... Ovo je na izgled. Niko ne bi znao da je ovaj rad urađen na Vrđani, na Petrovki. To je ikona Svetog Jovana. Pa nam malo više recite o tome. Odakle je ljubav prema slikarstvu i kako je se sve počelo? Odakle je ljubav prema slikarstvu? Pa čisto eto, da mi ne bude dosadno, pa rešila sam da počnem da slikam. Odakle je ljubav prema Svetom Jovanu? To je interesantnija priča, jer smo potpuno slučajno smo dali sinu ime Ivan, Ivan David, bolje rečeno, i vezano za Svetog Jovana imali smo sa ćerkom jedan 90. godine jednu nesreću gde smo je za malo izgubili od plina, gušenje od plina. I sledeće godine... To se desilo na Svetog Jovana, tako? Istog dana, u isto vreme, kad je ćerka imala taj njen... Nezgodu. Nezgodu, ja se porodim sa sinom. Znači, istog dana, isto vreme. I eto, čisto od tada... Je Sveti Jovan ušao u Sveti, do? Da, potpuno. Tako da, eto, kad ga slikam, znači... Imam utisak da slikam nekog poznatog. Nekog koga znam. Antliju Čuvara. Ne znam. Ako se može reći. Ako može tako da se kaže, ali možda nije baš adekvatno. Tako da sam ga naslikala i na vrelu grze. Isto zato što je on povezan sa vodom, krštenje, tako to. I eto, otprilike to. Možete da nam pokažete još neki vaš rad? Pa mogu, kako da ne. Mogu, recimo, svi ovi zidovi ovde. sad, zadnje što radim, to su stari devojački sanduci koji stoje pod ljudima, ljudi to obično bace ili polome iz gore i tako to. Ja ih onda tražim po selima, po starim kolibama, kućama i onda eto, radim ih sa cvetni, ovako, da budu sa staklenim bojama. Eto, stvari koje su nekome za smeće. Pa da, ja... Neko pronalazi inspiraciju. Pa da, meni to bude interesantno. I kreaciju. Da. Što je izuzetno ovako, za oko jako lepo za vidjeti. A primetili smo da je i vaš vrt izuzetno lepo uređen i bogat. Različitim vrstama cveća. Pa dobro, pusti malo da bude i priroda, da se uključi. Nije. Ali sve se lepo uklopilo. Ne kontroliši mi toliko. Recimo ovaj komad ovde, to je berbersko ogledalo mog oca, koji je bio berberin, pored svog, kako da kažem, zanimanja. I onda, ono je bilo tako reći, bilo je prljavo ofarbano u neku bezveze boju i to, i onda ga ja oživim na taj način, eto. Tako. Sa prelepim nijancama cveća. Inače, ovaj stil sam nazvala stil Jagov. Jagov, da, posto se vi zovete Jagoda i savršeno se uklopate u ovaj prirodni ambijent. Tako, mogu da budem baš toliko neskruna. Ali, zaista su vaši radovi opuštajući za... Jeste. I za mene isto. I za vas lično, da imate divnu inspiraciju. Možda ne bi bilo loše i da malo pokažete vaš vrt.
koji je također svakidašnji i u savršenom se uklapa u prirodu. A sad imam i veša na koju stoji. Kao i svaka domaćica. Da, da. Evo, ovdje protiče potok. Koji možemo i da oslušnemo. Bebe, svedo, šta da radim? Nismo predvideli. Nemo, neka ovo kamen, bude prirodno. Ovo je kamen koji smo izvadili ovdje iz naše obale. I onda smo ga napravili kao sto. Tu je i mnoštvo domaćih životinja pod Aleksandre. Ovo je prostorija za proizvodnju. Da, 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 sa zeljem. Također sa motivima Svetog Jovana. Da. Evo ga sen, koji traži tartufe. I kao što vidimo, netaknuta priroda. Je to gotovo sad? Sveće. I možemo da... Zahvalimo našim današnjim domaćinima na izuzetno lepom i domaćinskom spontanom prijemu. Pošto smo mi ovdje u neku ruku i neplanirano došli, a ono što je spontano i neplanirano, to je u stvari i najveće. Si uvijek dobro došao, Nikola, ovdje ti si ovdje. Da vam kažem da kad god sam došao, zaista sam bio divno primljen, baš kao i pravi član porodice. Tako i treba da se osjeća. Šire! I jesen je, kao. I ovdje mislim da nema osobe koja se osjeća lepo i prijatno. Hvala. U ovom ambijentu i... Tu je Ivan domaćin. Dođi, Ivane! Stavo. Kako je? Evo. Neko ko ima zaista dosta iskustva sa tartufima i ovom prilikom kad pozivamo. Ivane? Da dođemo u prvom moru. Nema veze, tu smo svi opušteni, priroda, sve je okej. Okay. Eto, nastavljamo put Fruške gore. I... Gde su tartufi? Gde su tartufi, kao što smo rekli... Carevi. Carevi, da. Carstvo tartufa. Carstvo tartufa. I eto, pijemo domaću kafu i uživamo u 5 sati ovdje predvečer, mi baš predvečeri, ali onako, lagano se spušta. Nemo kažem mrak, ali ovdje je ovako, što se kaže, svako doba dana ima svoje čar. I zahvalio bih još jednom na svemu. Hvala vama. I poruka za ljude, za mlade ljude, za ljude koji eventualno imaju ambiciju, mišljenju, perspektivu da se vrate zdravom i po meni ispravnom načinu života. Pa recite vi, evo kao... Pa evo ja... Da ne idu iz svoje zemlje. Tačno. To je prva stvar. Da ne idu iz svoje zemlje. Ne napustajmo Srbiju. Ja pozivam sve mlade. Kina, verovatno, imaju pravo ne bi bila toliko velika zemlja da su Kinezi masovno izlazili iz njih. Oni su... Mada i to i rade Kinezi. To je možda i osnova patriotizma. A da. Pravo, ono. Pa ja bih razvojio patriotizam sada, ali pozvao bih sve mlade iz ove zemlje da pokuše na bilo koji način, bar da iskoriste nečije iskustvo,
da bi mogli to isto iskustvo da primene u svakodnevnom životu i da žive približno kao i zapadnjaci što žive. Ali svakako da izlazak iz ove zemlje mladima je dobar. Tu se stiče novo iskustvo, materijalna dobit i da to može da se primeni u našoj zemlji. Isto. Treba vidjeti Evropu. I pokupiti ono najbolje iz nje. Pa da. Najbolje iz nje, primeniti ovde, ili pa čak i poštovati zemlju domaćina gde živimo, kao što je, na primjer, Belgija, Holandija i tako dalje. Hvala njima na njihovom bogatstvu i njihovom iskustvu koje mi koristimo i primenjujemo ovde kod nas. Što bi trebalo možda da bude i svrha tog odlaska, otići, ali se vratiti, sa perspektivom povratka. Po mogućnosti. Tačno. Pa da, i mladi treba da razumeju da ne može da se postane bogat brzo. Preko noći, što bi se... Ne može preko noći. Noći, ne. Mogu pojedini možda, koji imaju... Ali za 15 dana. Sreću ili ne sreću. Ali, neko ne možemo svi da budemo bogati. Eto, omladina... Poštovati razliku i ceniti svačije znanje, bio to bogat čovek ili običan čovek, svako ima svoje vrednosti. To je najvažnija stvar. I tu smo komplementarni, da se dopunjujemo i da menjamo naše iskustva i da se poštujemo. Poštovanje, najvažnije poštovanje. Poštovanje. Međutim, ne raslojavati se. Ne praviti raslojavanje. Ovaj pripada ovom sloju, ovaj je sin ovoga ili ćerka onoga. To bi trebalo nekako da se ublaži. Najlakše je da čovjek bude savjetnik, da se samo proglasi savjetnikom i tako dalje. Ali ja mislim da ako se krene od toga, možemo nešto što i da doprinese. I da očekujemo, naravno. Da. Hvala vam puno još. Hvala vama na posjeti. Životnom iskustvu i na savjetima. Leti, hvala. I prijatno večer i svako dobro.